Cheers! Ciao svima i dobrodošli u novi video. Pijemo limonanu. Limonanu. Ovako, pokušat ću biti brza. Znači, današnji video ja planiram već dugo, dugo, dugo. Iz razloga tog što Tejd ima toliko priča iz djetinjstva da svaki put kad priča, znači, ja plačim od smijeha. E sad, on pola tog naravno ne želi da podijeli s Rajom, ali evo molim vas, pošto ste gost na našem kanalu, ispričajte vaše dogodolštine. Ja ću samo kratko da kažem da sam ja upoznata bila s tim već u vezi. I dobro se sjećam kad sam upoznavala njegovu porodicu, znači koga god upoznam, prvo što mi kažu, ako ti djeca budu njegove naravi, čuvaj se, znaš u ti kakav je on. Ja sam, vidi duh srce ovdje tvoje. Ja sam bila u fazonu, znam da je tvrdoglav, tvrdoglava sam i ja, kao ono, to mi je okej. Ma ne kao, joj, on kad je bio dijete, to ne da je bilo, kako se ono, to ne da je bilo brzo, nego nisi ga mogao stignuti, znači penjao se po zavjesama, penjao se na ove, na kuhinjske elemente, uz ormare, gdje god vidi visinu, on se penje. I hajde, okej. I kad je Tejd počeo pričat šta je tačno sve radio, znači ja sam se uhvatila za glavu i kontam onako, sine moj, ja da sam ti bila mama. Ne bi me vidio ni sunca ni mjeseca, ne bi izašao iz sobe. Za sve što je radio, mogu mi stresova njegove mami koja je preživjela. Aha, ona sazna uvijek sve kad se desi. Kad sve kad bude čist zrak, ona sazna i najmanje je boli. Čist zrak. Gluho bilo, ja bi umrla od brige. E, hajde, gospodine, pričaj da ne oduzmamo vrijeme. Hajde, reći ću vam kako smo ja, kako ono kaže, kako su pišnje i žulje išle na more. Dogovarao sam se ja s prijateljem da idem na more dugo vremena. I 2-3 sedmice smo se mi dogovarali, trebalo ono pošteno da odemo na more, otićemo na autobusu, ne na more, nas dvoje, 17 godina, bit će super, bit će svega, hajde. Nije mogu on, vjerovatno pare da uzme od roditelja, šta li već ne znam, ni ja, uglavnom, meni se umeđu vremenu javi drugi prijatelj, kažeš, govoriš mi kaj 5-10 dana daš ići na more, a ne ideš, šta je, znaš. Aj, reko, idemo ja i ti na more, a ja kon to s njim poslije otići. Reko, idemo na Kakav more, si ti gospodin sa 17 godina, tri put na more ide. S roditeljima, s prijateljima. Uglavnom, ja reko njemu, reko, ako me ovaj jaran izradi sutra, sutra ja i ti idemo na more. Hajde, dogovoreno, dogovoreno, on Bože, sutra, sačuvaj. popodne, on mene na kapi čeka. I tu 12 sati stoji. Tražim papir. Ugrijalo ono sunce, na vrh neba je. Pa ja. I mi trebamo otići po njegove stvari, on je spavao kod ovog prijatelja i da krenemo. Uglavnom mi bili kod tog rana, pokupili stvari i mi, on napravo spratu i mi dole, ono, znaš, dovikujemo se. Aj, kaže, s nama na more, šta fali ovo, ono. Imao, kaj je malo para, nije htio da ide, imao 20 maraka. Hajde, ba, ne trebaju ti para da ideš s nama, ba, ti snaš. I kažu on, hajde može, i on će s nama na more. Niko para nema. Imali smo jedno 150-200 maraka. Za nas troje. Za 7 dana i Ma prijevoz. nismo 7 dana, bili smo manje, bili smo 3-4 dana. Ali nebitno, hajde, ubacuješ mi se bez Pardon. Uglavnom, mi smo te krenuli oko jedan stopom. Znači, 1 sat stopom na more ideš. A onaj avgust, znači, ili jun, ili avgust. Ma, vrućina udarila ja one patke što sam kupio, neke noge svoje. A bila ona tanki skaj, ona koža, znaš, ko, puma nešto, razumiješ, pol ja moderan. E, sine, dragi, ja sam sve nogu iza noge stavio koliko je sunce peklo u njih. Noga iza noge, ovako. No, pa to gori, rane, majke, to je Kad krene katastrofa asfalt da bilo. se topi, ono, osjetiš da...
prolazi, no da. Ma to je show bio, pa pomina on je, znaš, uvijek on imao i tanak John, uvijek on je nešto izirao. Dobro markiran, izvin. A bile s fušta, najgore spijace, fušem, skajem, tankujem, prži suncem, crne, ali sve bolje da bolje. Uglavnom, mi smo ti krenuli na more, odlučili smo da nećemo da se rastavljamo, idemo mi stopom, nas troje stopa do dole, pa kako stignemo. I idemo mi, nekako smo stigli do... Dokle smo stigli? Stigli smo do Svitave, do neke prodavnice, ajde da čovjek neće gledati, maznalo smo malo onih grofnica ujutru kad je dolazlo. Uglavnom, mi stigli do Svitave oko 7 sati, neće više niko da stane nama zato što smo mi onaj, jebiga, trojica momaka, svi visoki. Ja, trojica momaka, svi visoki, krupni, neće uglavnom raja da nam stane. Mi odlučimo da ćemo spavati oko 9-10 sati, odlučimo da ćemo spavati ispred ove prodavnice jedne. Staš bilo neki ljudi, pjandure tamo, on su popio svoje i otišli, znaš, mi smo ostali za 11-12 spavati tamo. Ja, normalno, najveći nastuo se zavalio, a njih dvaj na klupama, onako, isto izbjegli se sad što spavaju. Uglavnom, oko... Čekat ću komentar tvoje mami na ovo. Uglavnom, oko 2 sata, ovaj t mene budi, ono, na stolu, znaš, kliman. Ijeke, taj! Taj! Što je, rekao je? Što me budiš u ova doba, bilo 2-3 ujutru? Vukovi, medvjeti, si normalno, rekao, šta je, pusti me, rekao, da spavam. Ej, brate, keno parkirao jedan džip tamo, ajmo vidi ko je. I nas troje, svi po metar, 1,90 m, 1,85 m, on su više od mene oboje. Ajmo mi vidi ko je u džipu. Ej, sine, kad smo mi njemu bahnuli na prozor, čovjek se usro, on broje promijenio. I mi ko policija, ono, znaš, koga čekaš tu, ovo, ono, hajde nas te, trzni do neuma za čas. Spavat ćemo mi na plaži, tamo, ljepše, bolje nego ovdje. Uglavnom, on je nas nešto iz furu, on čeka onako, glavata, tamo, vamo, pa preposi čovjek iz to. U po noći neko ti nam... Pa oko 3 ujutru mi imamo, bahamo ovo, iz to... Grlice. A šta bi ti... A šta bi ti, grlice moja? To ja ne bih čao, ja bih gasi, pazite. Pa i on je tako. Pa nije on je ostao s nama to. Čekuo da vidiš šta ćemo mu reći. Uglavnom, jutro svanilo oko 5 sati, budi nas onaj čikica što prodaje, one, što donesi hljeb što raznosi, ono, znaš, krofne hljebi, fazoni, to. I on došao i mi mu mahnemo. I je, brate, tamo vamo. Pa mi je gladni, rekao. I kako smo mi gladni, i dogovorimo se sa njim, ajde da ćemo Marku 2, a da mi uzmemo krofnica za to para, znaš. I dodajemo mi njemu 2 marke, uzmemo 5-6 krofni i hajde idemo dalje. I do sljedeće prodavnice vidjeli on bio već tu i tu smo uzeli što je ostalo krofni, hajde. Nek ima, pa da, nek ne fali. Da, pa, da, što smo gladni, nismo bili gladni, pa... Dobro, ne peri se, ajde gotovo. Već si batina zaradio, hajde dalje. Onda stani nam čovjek neki, on preko Svitave prevozi najke mašine za suđe u onom gepeku, to je najka gov, dvica trulja bijela. E, ali dovukno nas je, hajde, dogurali smo do Neuma, uzijeli smo nekakvu sobu, uglavnom, bijeli smo 3-4-5 dana. Ja, uglavnom, ne reče, kad smo stigli u Doboj, tek kad smo krenuli stopat, ovaj Jaran govori, okay, hajde da nazovem staru da javim, ono, znaš, da idem na more. On će iz Bugojna, ako biva, ne mogu mu ništa dok je u Bugojnu, znaš, ne mogu ga stići, ne mogu ga naći. I on javi, zove iz Bugojna, stara, eto, znaš, ode ja na more. Strašno. Ja, moji su roditelji znao, samo nije znao, odnosno mama znala, a on nije znala da idem stopom, mislila da idemo na autobusom. Pa fino. Ali si mi je rekao, normalno, kad smo se vratili, sve ti je dogodošto. Pa ja, kad se vratio, onda se rekao. Po stolovne, tamo sve. Bože, Bože. Uglavnom, stigli na more, kupali se, bilo sunca, bilo svega. Vratili se nazad, razdvojili smo se u stvar, kad smo se vraćali. Ovaj jedan momak je sam išao i ja sam svojim prijateljem zajedno, i eto, tako,
stigne nazad, ja ispričao staru, bio Amor, bilo ona lijepo. Jeste, šta je rekla, molim te? Pa šta će reći to kad dovedeš nekoga ono pred završeno sve, eto znaš, bio sam na moru, nije ništa bilo, sve u redu, evo vratio sam se, šta će ti reći, ništa, jel? To je bila jedna taktika. Koju vi nemojte. Nemojte koristiti. Koju vi ne trebate koristiti. Mislim, uvijek ono, glupost kad se desi kaže se, ali ako ti možeš, jel to nešto da prije svega riješiš. Kažeš da je bila glupost, ali kažeš da je riješena, da se riješuje, hajde, to je sve ok. Dobro, hajde, jednu sad ti, jednu ja. Oj, ne znam šta bi ja. Pričajmo opet kako si jabuke krala. Šalim se. Znaš kako smo se mi zazali, ma ne mogu to pričati, hajde. Pričala sam to možda jednom, ne znam. Ne mogu to pričati iz ovih poslovnih razloga. Pa što ti ne pričaš? Pa dobro, ja i sestra smo možda jednom tu na stolu naš 50-200 eura, nije ni važno to. Pa to je sviđa. Ali bili smo djeca, mladi, nezreli, 7-8 godina, to je tek osnovno krenulo. A mi na stolu vidimo zelena novčanca, kontamo marka, ono, znaš, papirna, to što je prije bila. I mi ćemo trku, ali nešto više nula bilo, jel, na toj jedinici nego što je trebalo. Ja. Nam to ispalo na kraju 100 eura. Živjeli mi u Novom Travniku, nađemo na stol 100 eura, bilo brato za kirije, jel, ne znam kako su snašli ljudi tada za pare te. Valjda su imali organizovano sve oni i onda kad ti zapali 100 eura, to je prka. Lošo. Uglavnom, ja i sestra. Bratu. Na, stipendiju pojeli. Nije stipendiju, ono... Stanarnu. Stanarnu, ja. Uglavnom, mi smo se dogovorili, odnosno našli pare, pa se dogovorili, hajmo u grad da kupimo. Mi je slatkiša, mi znamo šta valja. I očito mi u prvu prodavnicu nakupovali stvari, ono, kupili jednu, dvije stvari. I ona vratila nam, ona radnica, puno para. Nama nije bilo jasno kontao mi, ono, ona se zezna nama, dobre djeca, ono, znaš, ajde, neka, imamo par. Al sestra s tobom, sestra huligan za tobom, idi. Mi smo nakupovali 4 kese stvari, pune slatkiša. Kinder. Kinder Bueno, oni Rafaela čuda, nema čega nije bilo, znači, baš 4 kese, bumi, one su pune do vrha bile. I vraćamo se mi, ono, svi sretni kući. Ja i sestra. Bili u šopingu. Bili u šopingu, malo razumiješ, ono, bacamo se mi po ulici tamo. Kad smo stigli kući, ej, kako je znala mati da tuče zbog toga. Svi u red, 4 djece, svi u red. Tras, tras, tras. Pa nije, samo ja i sestra, dobro, malo batina, hajde, šta, nije to. I onda... Nismo mi znali ništa to, šta ćeš to, tako opet je, kako. Opet niste uradio. Pa normalno, nismo puno batina dobili, koliko smo para potrošili. Nikad mogu sad za 100 eura dobiti batina, noliko odmah da me šutaju. Ja pitam nju, rekao, pa šta smo bogati, šta smo rekla, eto, sam me to zanima. A šta ću mu, kaže, sine, reći, narodni mjesec dana sam im davala po kinder. Puna kuća kindera i šta ću moraš njima dat. Onda se gotivu naredni par mjeseci. A znaš čega, sve sjećam, mi smo te slatiše i za kuće sakrili. Vrati se mi kuću, ono, kubiva, ne znam, ono, šta se dešava, mama pita, gdje su para, ono, znam šta stalo. A mi sakrili. A ti htio prevart. Pa mi htjeli sakriti te slatiše, jel, ono, da nas ne skonta, sta. Otkud ti 4 kese slatkiša, a onaj, a Marke nije štitno dijete. Sine, dragi. Dže, i ona kad je vidjela te 4 kese, ona je skontala, mi smo stu, sve te pare. Ajde, baš smo dobijali idući mjesec, dva slatkiša. Znaš šta je meni bilo najgore? Zezniješ nešto, kaže stari, hajde dok ispušimo ovu cigaru, onaj, da te gledam dole, uber sebi prut i dođu u kuću. A to je najgore bilo, Arane. Ja sad, oni mene inače nisu baš udarali tim prutevima, ali ono, prut stoji i ti, jer
Ja sam u jednom periodu negodovala hranu i dobro se sjećam da sam plakala kad se napravi tjestenina, a sad recimo tjesteninu baš volim. I ono, makaroni, ručku, ja plaćem i stari pogleda samo, vidi šta je gore, prut stoji. Jedeš sa suzama, znači, u kašike puna suza, a majke mi, to mi je bilo najgore, kaže, izaber sebi jedan prut i dođi. Pa dobro, nije morala se ovom prut hranu. Dobar. Hajde dalje. Pa ja mislim da smo baš nakon toga dobili zabranu da ne smijemo da idemo nigdje iz kuće, znaš. A kako smo mi živjeli ko podstanar u kući na dva sprata, u Kasapovićima. I dole je bio brat, roditelji su odšli negdje, nije nam dao vani da izađemo vani, ono. I mi gore, znaš, gore su bile jel, dvije ili tri spavače sobe. Znam da smo ja i sestra bili u jednoj sobi, u drugoj sobi je bio možda ovaj buraz, u trećoj treći. Tako nešto, ne znam, nije važno. Uglavnom, mi od Ozgo, odnosno, jel, mastermind, ja. Mozak operacije. Mozak operacije. Inače, moj muž. Govorim Adni, Adna, hajmo kaj da pobjegnemo mi iz kuće. Kako ćemo pobjeći? A kud, bogati, kud? E, pa to je bila tajna. Rekao, znaš, vako ćemo mi. Uzijet ćemo neko sve ove madrace i organe, sve ćemo pobacati dole, ali zadnje ćemo i organe, znaš, jastuke. Prvo ćemo bacati ove madrace, ove malo teže stvari što su malo ono, tvrđe, znaš. Na zemlju. Ja, na zemlju, vani, preko balkona. Hvala da to oprat sve. I mi smo sa drugog sprata nabacali sve dole u prizemlje, to je bilo madraca i organa, jastuka, prpava ko velika, ko da u snijeg skačeš. I ja i sestra prešli ogradu i haj sad treba skočiti. Glubo. Ona nije smjela, ali eto ja sam joj nagovarao, rekao skočit ću ja, pa haj skoči ti. Ja skočim i meni ništa, znaš. A ona se vrati ogradom nazad i ona se provuče kroz vodnik nazad, izađe tamo sa mnom dole. Nije smjela skočiti, ali eto uglavnom. Ti se skočio? A ona kroskoču izašla na vrata, kako si i ti mogu izaći? Ja, tako to bio. A mogu si... Oj, Bože dragi, Bože sačuvaj. Pa to malo, hajde, cirku sa pravo. Ja se sjećam jednom, onaj... Mi smo... Nama je nešto bila furka, posmatrali smo muškarce u komšiluku kako stalno nešto pravi. Uzmali su... one daske i pravili su nekakve rovove za pucanje, ono, ne znam kako se to zove, one kućice. Sa prozorčićima, pa gađaju se i tako to. Pravili su, ono, uzmu daske i sve. Ako je šator nešto. Ma nije šator, nego hajde, ne biti nošno. Kućica na drvoj. Tu smo mi iskontali. I uglavnom... Iskontali? Da. Mozak operacije. I uglavnom, mi smo sa njima se onaj, počeli podružit i šta će bit, hoćemo mi skupa da pravimo kuću. On će naći materijal, mi ćemo kao održavati tu. To vam je bila, znači, jedna džungla, majke. Iza moje zgrade tamo je bilo puno i drveća i velike trave, zmija, svega. Mi smo ti svaki dan išli i čistili tu travu, čistili smeće, čistili sve, da bi došlo do jedne vrbe koja ide iznad tog potoka. Mm-hmm. I mi smo faktički na vrbi između dva drveta poredali daske i jako dobro to uvezali i kao napravili kućicu. Naravno nije moglo držati, šta smo mi tad mogli imati 30 kila. Mm-hmm. Štaš ti, malo se, nije to toliko, ono, nismo mi bili teški, ali nije ni to bilo izdrživo. Tako da gore ko jest, može samo jedan bit. I mi se onda igramo kao gore je mama ili gore je neko, a mi dole radimo što mama kaže. Uvijek smo se igrali ti kuhinja, nečega oko vode i tako to. Muškarci kad dođu, oni su igrali ratovanja, to nam je bila ta zajednička kućica. I jednom ovako bajram bio, ja sam sa ovom drugarcom došla, kao idem ja njoj da joj pokažem kućicu kako smo mi napravili.
A njoj te onaj, mama obukla nekako bijeli, bijeli je komplet bio. Znači, bijele su helanke i bijelo sve uglavnom. I baš je, znači mi izlazimo iz grade, ona govori nemoj se isprljat, znaš što smo sad kupili u Fisu, ovako onako, hajde. I kad ono hoće, obično što ti mama kaže, nemoj ti, obično tako i uradiš kako ne treba. I mi smo sjele ovako na tu granu, znači potok je dole. I kako sad mi pričamo, samo nestade cure. Ona ovako nešto priča, priča i samo dole unazad, bup, i glava ona u blato. Ona nije u vodu, nije voda duboka bila, ali nije u vodu, nego ono blato sa strane. Kad je ona ustala, ono sve blato ovako niz nju i po onoj odjeći. Gluho bilo, znači. To je show bio. Ja sam jednom tako... Ja sam jednom tako u led pala. Ne mogu vam sad objasniti situaciju, uglavnom gdje se gradila kuća kod nas u komšiluku, bio je jedan dio gdje je voda stalno prolazila iza kuće. I kako je bila mala temperatura, tu se zaledlo i ono, led je bio i mi se tu klizali. A ispod nismo znali da je ispod voda. I mi kako, tek snijeg pao i nama roditelji nikome nisu dali sanke, jer ne možeš se po blatu sankati, nije dovoljno snijega palo. A mi naravno jedva čekamo da se sankamo, šta ćemo, ne da meni stari to, niješ ti biti pametniji, ja nađem najlone u šupi i mi na najlon. Viju, viju, viju i meni guzica i da izvinite dole u onaj led. Jarane, mene su oni vukli, ma par sati, bolan. Skoro... Jest, mjeseci, par. Neozbiljno taj ide. Znaš kako dugo, prvo zaglavila sam se i onda nije bilo dobro, smrzla se gusca, nisam mogla doći do kuće. I dobro se sjećam kad sam došla kući, možda sam bila drugi osnovni. Mama me skida, smije se i ne znam ni bilo me onoga lama ili bi se smijala ili bi šta bi. Sam gusca bila poplavila od zime. Tako da moji ti neke dogodovštine i nisu toliko koliko su njegove. Dogodovštine. Vezet, ne znam nija šta više priča. Bilo tu svega. Ali što da izdvojim nako da bi bilo interesantno da pričati. Pa, ja znam stvari koje ne možeš ispričati, a bilo ih je. Uglavnom, bilo je ti neki neposlušnost, eto sad i ja ovo kad sam ispričala, skontala sam, nisu mi dao sanke, ja sam opet na najlon i dođeš kući sa oblatnjava, ono, kupio ti novu jaknu za školu, ti dođeš, ne možete prepoznat. A nas, rote je sve puštao, pa smo mi pravo večer belaje. Mi smo i, kad je bilo sankanje, krali, a ne, kak se zovu, gajbe, pa pravilo nije slične. Ne znam. Stan, ono, isječeš dvije strane od gajbe i kobiva ti malo iskriviš vrhove i staneš na to i to budu kobiva ko kije mali. Ono, i piči. I letiš sa to. Koliko sam puta slomila se ni za avion, brate dragi, znači show. Prašli smo taj ide puno minuta, moramo završavati ovaj video. Ako budeš pristao na to, tražit će ovo ljudi da nam komentaršu da kažu da vam se sviđaju ovakvi titovi videa. Ako vam se sviđaju ove priče time, da, i videa, da nagovorim gospodina. Da nagovorim gospodina da priča ono što neće da priča. Pa ako bude puno komentara, vi komentaršite vaše dogodovštine, pa možda se ja oslobodim malo jer pa vam ispričam još nešto. Mislim, ovo za mene nije baš nešto da kažem, ono, kao normalno mi je. Nije mi normalno da dijete samo ode na more tek tako, takvim putem. I nije mi normalno da dijete skače sa drugog sprata kuće. A ovo što ima ispričat je još gore od toga, tako da... Imamo šta za pričat, samo, eto, čekamo da vidimo vašu reakciju pa da nastavimo eventualno dalje. Hoćemo puno komentara, hoćemo puno lajkova i hoćemo da nas zapratite. Subscribe. Moro je to reći. Subscribe.
Subscribe. Subscribe. Subscribe. Znači, od vas hoći samo jednu. To su dvije stvari. Rad, red, disciplina. Hajde. Ćao.